Prodaja ide super. Odlično. Prodajemo na veliko. Ima narod pare. Ima narod pare. Sad su penzije. Kad budu penzije mi stalno imamo cene. Mandarinike su 120, limun 140, banane 160, pomoranđe su ti 60, krastavac je 220, paprika 300 dinara, kiwi 120. Ko najviše kupuje? Pa najviše sad kupuju penzioneri i ovi što imaju više para. Sad je penzije i ide nam prodaje ovih dva dana. Pa slabo, brate, vidite. To je slabo mušterije. Kupi, brate. Mogu. Cene preživljavamo danas do sutra. Danas možda ima, sutra se može desiti da nema. Kako smo uhvatili zalet, ne znam dok će da dođemo, ali nećemo za dugo sigurno. Najviše pazara najmanje jedu, zato što imaju na vreme pomalo, a i to jednog dana, ako nestane, onda nema ni to. Ete, to je to. Drugo nema šta da kažem. Situacija je, kao što vidite, pijac je pun, svi nešto prodaju, a najmanje se kupuje. Svolite, hoćete malo. Nema, tako je vreme, došlo je i to. Ja ne pamtim u moje skoro 80 godina. Ne pamtim ovakvu krizu. A kako vreme nosi svoje vreme, još gore možda bude. Ne možda me ubede, možda kad nisam se ja bio rodio, a sad 80 godina ja pamtim sve kako je bilo i da je bilo bolje nego sad. Ja sam onda pravio 3 kuće i u kuće sve kupio, a danas ne mogu samo pored isplatim za to što sam kupio. A da prodam nemam kome. Niko ne kupuje, niko ne pravi, nikom ne treba. Narod se oselio u beli svet, ovde nema leba, nema sleba. Evo, mandarine se kreće 120, limun 140, kiwi 150, nar 200, narando 60, paradajz 200, ljuta 35, kruška 180, jagoda 300 dinara, pečurka 170, katra 280, crvena paprika 300, tipica 220, kiwi 180, rifuz i korpica 120. Ima i povrće, lukić, garepa 60, brašno 80, pasulj 350, jabuka 40 i 50. Pa vidiš i sam da kako da nije sreda. Vidiš da nema narodu u špici. Znači sve slabije i slabije. Cijene? Pa nema ništa, nemaš državu, jebi ga, šta ima priča? Ovo sve mangu do mangu. Jako dobro. Provode se, idu na zabave, lažu da nemaju para, svi su po kafićima, znači žive sjajno. Cene na pijaci? Odlično. Niske cene, velika ponuda. Želeo bih da svaki pođe i da kaže ono što jeste, a što nije, nemoj da laže. Da imamo sve, a u stvari nemamo ništa.